pričati o tome da taj rani gubitak kako može da utiče na roditelje, kako može da utiče na njihovo samopoštovanje. Uopšte, da li je ta vrsta praksa gde mi kao odrasli ljudi oko takvih žena samo kažemo, bagatelizujemo, ajde, ništa to nije, doći će ti nova ili zatrudnit ćeš se ponovo, zaboravi na to, da li je to valjan način dok ona ili ta porodica ostane sama sa tom tugom, sama sa tom kritičkom doživljajem, da možda nije dovoljno dobra majka ili dovoljno dobra žena ili uopšte možda nije ni kao žena spremna za to da ima dete. Znači, jako teške frustracije može žena da doživi uz pobačaj ili uz jednu trudnoću koja se završava tragično.